Ajde, spremni! Ovo je ladno, dosta jako, znaš, dobro. Ladno, dosta. Ne možeš ti izdržiš to dobro piješ. Teško, baš. Treba malo ti vazduh. Nema vazduh. Mogu ladno. Nema. Mogu tri put ovo. Nema iz 3 put. A? Iz prve. Ma ne mogu ladno, mogu be. Ne znam. Nema veze, nije bitno. Iz prve. Ladno, Ne možemo vruće. pijemo ladno previše. Pa ko je ladno vruće pije? Treba malo Ajde, doti ajde. vazduh treba. 3, Ja pratimo. 3, 4, sad! Bez para. Bez para. Kad mu mogu da treba vidi. Ne treba pare. Ajde Ajmo ko. onako pijemo, da vidim ko je brži. Eto ko. Si spreman? Eto ko. Ajde, 3, 4, sad! Ladno. Bolji Saša! Bolji! Ladno. Dobi pare! Ladno. Papir ladno. Dobio. Bolji od tebe. Pogledaj, Duki prazna, ali vidi tvoje. To je još... Pola. Vidio koliko je tu pita. 14 sekundi. Oh. 14 sekundi si popio pivo. Ladno. Drugi bre. Ladno. Nuti ide brže. Dur da izgubi ti 4 dnevnice. Ni redu se. Dobro.